Nije tematska kolonija, ovo je tek druga kolonija koju naš dom učenika organizuje, tako da smo pozvali likovne stvaravce iz Pirota, okoline, ali ih imamo i iz Vojvodine i Makedonije i prepustili smo im da oni sami izaberu šta će slikati iz svog okruženja ili iz našeg grada. Prošle godine ih je bilo 15-oro, ove godine smo takođe mislili da ih bude od 15-oro, međutim, bilo je prošlogodišnjih učesnika koje nismo mogli da odbijemo, tako da je broj sada 18. Dogovorili smo se sa njima da dobiju po 3 platna i sav materijal za rad, od toga će 2 platna ostaviti nama kao poklon i prošle godine smo na taj način dobili 20 slika koje krase naš dom i školu. Nadam se da ćemo sada sa 30 ili više još lepše urediti prostor u kome naši učenici borave. Ima nekoliko učesnika od prošle godine i jako smo zadovoljni bili saradnjom sa njima, a i oni izgleda sa nama čim su želeli da ponovo dođu i vidim da bar kažu da im je jako prijatno kod nas, da su zadovoljni i smeštajem i uslovima za rad, materijal su sami birali, tako da bi to trebalo da bude u redu. Nadam se da će sve biti do kraja kako je sada. Kolonija traje 7 dana i za učesnike koji su iz Pirota predviđen je doručak i ručak kao i osveženje i taj materijal za rad koji su dobili. Za goste sa strane koji spavaju ovde kod nas u domu obezbeđena je naravno i večera, smešta i svakako. 7 dana će trajati do iduće subote i tada je predviđeno da ovde bude neka završna izložba, a potrudit ćemo se da u galeriji Čedomir Krstić u toku Pirotskog kulturnog leta, ako bude mogućnosti, organizujemo izložbu do koje je i nama jako stalo, a umetnicima pogotovo. Finansijer je, mi smo aplicirali opštini Pirot, Pirotskom kulturnom letu, vidjet ćemo da li ćemo dobiti, ako ne, finansirat ćemo sami.